Ja uvijek polazim od jednog pitanja. Zašto smo mi u Rotariju? Mislim da je to krucijalno, stvarno važno pitanje i ako na to imate odgovor, mislim da mnoge stvari će se razrešiti. Znači, ja lično mogu kažem za sebe. Zašto sam ja 20-21 godinu u Rotariju? Zašto? Zato što sam prvo došao dobrovoljno. Drugo, našao sam jednu oazu i mira i prijatelja. Mi vrlo često neke stvari iz knjiga Rotari potenciramo, ali malo ističemo drugarstvo, prijateljstvo. Ja, da nema Rotarija, ne bi mogao tebe da upoznam, ne bi mogao večeras da budem sa vama ovde, ne bi mogao da znam mlade, starije, muške, ženske, ne bi znao iz Subotice, ne bi imao prijatelje, ne bi imao prijatelje iz Pirota, iz Valjeva i tako. Znači, to je nešto na šta mi moramo da budemo i na neki način ljubomorno da čuvamo. Da bi to uradili, treba da se pridržavamo Rotary pravila. Ona su po meni jednostavna. Ne treba i ne smemo da izmišljamo neka srpska pravila, jer se u prošlosti pokazalo to da je često to kontraproduktivno. Ako nešto izmislimo, to nam se za godinu, dve vrati kao bumerang.